Poštovani gledaoci, nastavljamo serijal Palanačke sportske legende koji je posvećen ljudima koji su zaista obeležili sport u Palanci proteklih decenija, ne samo sport, već i uopšte promovisali Smederevsku Palanku, ovaj deo Srbije, na pravi način. 50. i 60. godina prošlog veka bio je zaista jedan period koji je označio uspon palanačkog sporta nakon rata i nakon razvoja samog grada, uporedo sa tad razvojem privrede, razvijao se i sport na pravi način. Naravno, najpopularniji sport i tada i sada bio je fudbal. Fudbal je 60. godina u Smederevskoj Palanci dostigao možda taj domet koji je teško ponoviti. Ako je suditi, nažalost, i po ovim kriznim, turbulentnim vremenima, teško da će se ikada ponoviti da klub u tako jakoj ligi, u tako jakoj zemlji dođe do drugog stepena takmičenja odmah ispod onog elitnog. Da bi tada fudbalski klub Mladost 1964. godine došao do druge lige, trebalo je na pravi način postaviti temelje i jednostavno napraviti jednu selekciju igrača koja je to uspela. Krajem 50. i početkom 60. godina kažu da smo imali izuzetnih fudbalera, kojima su se divili ne samo Palančani, već i ljudi širom stare Jugoslavije. Mi sada imamo prilike da kroz razgovore i kroz ovaj serijal se jednostavno podsjetimo tih vremena na pravi način. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo što u ovom izdanju emisije Palanačke sportske legende mogu da ugostim čoveka koji je neposredan svedok tih vremena i koji je ostavio zaista veliki pečat i neizbrisiv trag u palanačkom fudbalu. To je gospodin Zvonimir Ciganković, bivši fudbaler palanačkih klubova i čovek koji je eto došao ovde, došao u Palanku i ostao do današnjih dana. Gospodine Ciganković, hvala vam što ste prihvatili poziv da gostujete u serijalu Palanačke sportske legende. Evo sada vas vide verovatno i možda neki saigrač iz tog vremena i kada sam rekao, znači tamo 50-ih, 60-ih godina ste došli u Smederevsku Palanku, ali za početak da krenemo od znači vaših rođenja, dečačkih dana, kako ste počeli se baviti sportom, da kažemo, ste se bavili još nekim sportima osim fudbala? Pa bavio sam se malo košarkom i kasnije smo igrali na male goliće, pošto su na košarkaškim onim kako se zove, onaj, na koševima bilo ono kao mali golić. Na konstrukciji, da. Na konstrukciji bilo, ovaj, i tad smo, ajde, mali fudbal i ovo, ali košarka je bila. Kažite mi, gde ste rođeni, gde ste proveli detinjstvo? U Sarajevu na Skenderiji sam rođen, sad je to Asim ovog Mirđe Delibašića se zove, ali tu je bilo igralište od Hajduka, a u Hajduku Sarajevskom igrao moj otac. U 16 godina on je bio reprezentativac Bosne i Hercegovine. To govorimo o onoj predratnoj kraljevini Jugoslaviji. Da, jer on je osmo godište, 1908. rođen. A još igrao malo poslije rata. Kasnije od Hajduka se fuzija izvršena u Udarnik, pa iz Udarnika u Torpedo, pa iz Torpeda u Sarajevo. Današnje Sarajevo. Da, današnje Sarajevo. I kažete mi, vi ste nekako od oca nasledili ljubav i prema fudbalu u tim vremenima. I uvek sam išao na Bosne, na Skenderiji je bilo to igralište i Bosna Sarajevska, to studentski klub, igrali su tu poznat fudbaleri, braća Vrebac, Marko i golman Tasa Vrebac, pa onda igrao Plavšić, to igrao za Sarajevo, to su sve bili stari fudbaleri. I oni mene primeti iza gola kako ja šutiram kad vraćam lopte i u Polandak se ja, 50. godina sam u Polandku Bosne bio. Da, i kažete mi... Igrao sam, pa tako, išli smo u Zenica, Kakanj, Breza, Sepo... Na teritoriji Bosne. Na teritoriji Bosne, da. E onda sam otišao da učim zanat, pošto su me izbacili iz gimnazije, jer mi smo igrali loptu gore kod Srpske pravoslavne crkve, gore, kad se ide za baš čaršiju.
i tu smo igrali, počne nastava i učite, ova nastavnica zove sa prozora da sutra dovedete roditelje i izbaci me iz gimnazije, ja odem na zanat i naučio sam metalostrugarski zanat, DK sam metalostrugar bio u elektrani, sad se kasnije zaposlio u ovo novije vreme. I kažete mi, otkud Smederevska Palanka? Zbog Goše? Ne. Onda se išlo u vojsku sa kompozicijama. Mm-hmm. 57. godine. I dobijem ja poziv 34-50 vojna pošta Rijeka, autojedinca. Na Grbavici prozivka ovih. Regruta? Vojni pošta, regruta, to je mnogo. Vidim ja Orlić Veljko, 34-50 onaj proziva, tamo da se odvojimo na tribine željenog stadiona na Grbavici. I sad Grbavica. Jeli već, šta ćeš ti tu? O, Cigo, on meni. O, Veljko, rekao, kako je? Pa kaže, ja sam iz Palanke došao. Ko je Palanka? Ja nemam pojma, nikad nisam imao, nigde nisam išao iz BiH. Pa kaže, iz Jasenice. Dobro, i odemo mi u vojsku i u vojsci smo igrali za garnizoni tim. Nisu teli da nas puste u prekomandu, jer obično šoferi su išli da voze generale, ovo ono. Ne, vi ostajete. Koliko traje, duže traje vojni rok? Dve godine. Tačno u dan. Da. 27. februara 57. 27. februara 59. su nas pustili iz vojske. To je. A major Kosa, mm-hmm, to je ta kontraobaveštajna služba, služba, kaže neki Sarapa Zvonko, da, kaže ti Veljko i Ciganković ostajete ovdje u garnizonom timu. Da bi igrali futbol, tako. Da bi igrali futbol. Mm-hmm. Mi smo bili Rijeku, naš garnizonni tim. Rijeku smo bili 58. godine sa 6-1 nakon 3-2. Ekipa Dugalić branio, Fadil Dugalić iz Veleža. On je branio i u Sutjesku, kasnije iz vojske, kad smo izašli, ja sam došao ovdje, a on je otišao u Sutjesku iz Nišića. Levač Stanko igrao za Varteks, Duspara Zvonko što igrao za Železničare, Naumović što igrao za Zvezdu. Mi smo imali straobalan tim u Garnizonu. Tada ste igrali prvu ligu, bili biste sigurno Juj! Igrali smo i po Kopru, i u Crkvenci, i u Opatiji, i u Gorskom Kotaru, i gdje nismo išli skoro do Zagreba. Da. I kažite mi, završavate vojni rok i pretpostavljam pod utjecajem Veljka Orlića. Veljko Orlić kaže, jel Cigo hoće sa mnom u Palanku? Pa ja vidim, on njemu šalju pare, a ovi meni iz Vogošće, a ja sam igrao u Radničkom Vogošće. Jer radio sam u Vogošće, igrao sam. Da. I bio sam i popularan, ja kad izađem iz autobusa, kad dođem iz Sarajeva, ona deca viču, joj, evo ga Ciga, i on za mnom, deca, ono, mala. I kaže Veljko, ja kažem Veljko, ajde, ali prvo da se javim, da se odjavim u Podsavezu, jer ja igram za Radnički iz Vogošće. I mi dođemo u Sarajevo i on onda se vrati ovde. Ja uzem ispisnicu, onda je Franco Lovrić bio u Fudbalskom savezu Sarajeva. On je onaj tim Sarajeva kad igrao Pejak, Brozović, Alajbegović, Mantula, Svaka, Glavočević, Žigante, Konjovod, Franco Lovrić, Đuro Lovrić i Živkov. To je bila ekipa bolja nego ona što je ušla od Sarajeva u drugu ligu. I Franco Lovrić kaže, pa gdje će ovo Cigo? A meni moj otac pokojni kaže, kaj, gdje ćeš da ideš u Srbiju, ja sam razgovarao sa Željom i Bajrami dolazio, pošto im ide u vojsku Bek, kako se zvao, Luja Kanjc. Mm-hmm. Kaže, da ideš na Grbavicu, a ja nisam volio Želju, ja sam više volio Sarajevo. Ma rekao, kaki nešto da pređem ja mog druga, rekao. Ja sam obećao i ono, aj, i odem ja i dođemo ovde,
u Palanku i tu sam i ostao. Kažite mi, zatičete jedan dobar sastav tada, dobrih igrača, kako su vas ovdje primili, kako su vas prihvatili, imali ste naravno ulaznicu preko Veljka Orlića, ali pretpostavljam čim ste ostali ovdje da su utisci prvi bili povoljni. Doček je bio kod predsjednika opštine, to je sad ova stara zgrada preko puta ovog vodoskoka, ovog fontane, ona zgrada na ulici, tako. Tu je bio ovaj, bio je, ne možete ime da se setite, Šiljić, od Šilje, ovaj, kako se zvao, predsjednik opštine bio, on me primio, jer mi smo došli sa ruke u džepovima, sa vozom, nije bilo ni autobusa, nije, ni kesa bilo, ni torbe nismo imali. Tako reći, ja sam u Palanku došao i nešto sam stvarno stvorio ovde i u Svilajncu imam trosoban stan, na elektrani sam radio 25 godina i u penziji sam već 25 godina, ja imam 81. godinu. Da, ne bi vam iskreno dao toliko, zaista vitalno izgledate. Kažite mi i ti prvi utisci, kako je to izgledalo tada, koju je Serica igrala ligu? Dočekao sam nas u Podrunče gde sad Meš. Dobro. To je bio jedan nivo, da, sad bila je pošta i ono, tu je radio Čika Đoka, pokojenog Koleta otac i Milanče, što ima onu Milanče zvezdaš. Da, kafanu. Da, kafanu. Oni su radili. Kad sam se ja pojavio, evo ga, Crtkao došlo. Oni su čuli za vas, jel tako? Znali su ko ste? Pa dobro, Veljko im je, valjda, da, objasnio mi, da. E, kasnije sam ja Vareša doveo, Varešanovića, to je treći Sarajlija, a Veljko je kasnije išao po Asima, pokojnog isto, on je isto mnogo bio dobar, i futbaler i majstor bio dobar, automehanča, on je ko Sjora radio. Da. I eto... Kako su bili utisci tada, ekipa, kako je bila, kako ste ligu igrali, te prve utakmice? U Podsavezu su igrali i igramo na Kiseljaku, još nije stadion bio ovaj gotov. Jao, kako je to bile utakmice sa Radničkim, najžešća je bila, to je bio derbi kao Željo Sarajevo, gradski derbi kao Partizan Zvezda, to je bilo ovaj... Kažete mi, ko je navio za Jasenicu, ko za Radnički, recimo? Bilo neke podele sada je da Radnička klasa bila na strani Radničkog, a ovi malo građanska akcija. Pa da, više Goša bila za Radnički, a grad je bio Jasenice. Stari Palančani su navijali za Jasenice. Pa da, koji su igrali tu, Beja pokojni, Milac i ovo, koje su tu legende bile, braća Krompiri, i ono, Bauksa Kiseljaka se zvao. Ja sam plakao posle utakmice, izgubili smo od Radničkog 2-1, Šilja promašio penal, pokojni Šilja. Igro je krilo. I 2-1 smo izgubili i ja sam seo iza gola i plakao sam. To mi je bila možda druga, treća utakmica. Liko sam zavolio taj klub, Jasenica, kao klub. Bila je, znači, ta čuvena tada, to ste vi pomenuli, ja znam eto iz priča i mojih gostiju koji su bili deo ovog serijala, ta čuvena half linija Senica, u kojoj ste vi igrali centralnog odbrambenog igrača, tako? Igro Kole, ja Markić, to je bila half linija, imam neke slike, ali u Svilajncu su. Da, i kako ste mi rekli, znači, ne može da se desi da prođe ili lopta ili igrač? Ili lopta ili igrač, ja sam imao klizeći start. Moja pokojna supruga i Artin pokojni, on je Jermen, kaže, Artin otac. Oni su gledali svaku utakmicu. Kaže moja pokojna supruga, ovaj, kaže, uvek najprljaviji. Kad je ovaj, ja sam imao klizeće startove, ali prvo u loptu. Nikad nisam povredio nekoga. Dobro, možda naleti ono slučajno, ali bez lopte i ono, i guranje, vučenje, ovo za des, to mi nije padalo. Ja se skakao glavom. A najbolja utakmica mi je bila protiv Gorđevca, pokojnog, što je igrao u Radničkom Kragujevcu. Koja je to bila veličina od čoveka. Igramo, a on igrao za Budućnost iz Valjeva. Tad mi igramo, 0-0 igramo mi, kak nije mogo da opepeli glavom, sam igrao strašno. Zato sam ja možda i fasovao bolest, Perkinsonovu. Ja imam Perkinsonovu bolest, ali sad je malo u redu, idem na neku terapiju. Kod Tanje ove, od Miše Jankovića pokojnog. Da. Isto sam ga volio.
I tada te godine, znači koliko ste vremena proveli u Jasenici onako u kontinuitetu? Je znam. Tu 3-4 godine. Da, da. I kasnije nas zvali ovi u Svilajnac na neki vašar. Ja i Markić odemo i on je trebao da igra za... Ma kaže, ovaj nam se sviđa, kaže, ovaj centralac da ga dovedemo i odmah posao da mu damo. I meni bio posao. Ovdje sam radio u 7. julu u smenama, rekao, ne mogu da treniram. Naporno je bilo. Da, naporno bilo. Pa sam onda u Jasenici, gore na koloni, radio u mašinskoj radionici. I ovi mi Silančani dolazili po mene, moja pokojna tašta kaže, nemoj da ideš, zete, tamo on će da te ubiju, oni vlasi, ono, i to je bilo, ma neće, rekao, niko da me ubije, pa idem da igram futbol. Je Tlanka bila tada, i tada je bila jači centar od Svilajnca u to vreme? Da. Jeste. Kažite mi, Jasenica, pomenuli smo tu half liniju, ćemo da pomenemo još neke futbalere tamo iz tog vremena, recimo, da čisto ljudi steknu utisak kako se dobar futbal igrao tada, što u Radičkom, što u Jasenici. Koza pokojni, prvi je golman bio, on je veterinar bio, ali on malo igrao sa mnom, najviše igrao Bulja i Mitrović, ovaj, Picko, što da, mu drži da. Sin ovu pizzeriju da. Amore, i Bulja mali, ali on je bio, ali Bulja bio za niske lopte, strao balan, ali visoku nije mogao. Kad mu ide pod prečku, nema, mali je bio golman, ali bio je. E, kasnije je došao Čeča. Mm-hmm. Ovaj golman, on je došao sa Dorčula, valjda sa Pajom, Ličom, ovim majmunom. Mi smo ga zvali Ličo majmun. Govorimo, mi smo se dogovorili da pričamo o tim imenima, tim ljudima po nadimcima, svi znaju tako. Da, kasnije je došao Pilac, Pilčević, da. Ovaj iz Bora i Mrvoš i ono. E, oni su došli u mladost. Ja sam onda otišao za Svilajnac. Koje godine ste otišli u Svilajnac? To je bilo negde 63. Da. A niste, znači, vi niste ni jednu utakmicu za mladost odigrali? Da podsjetimo, mladost je nastala kao fuzija Jasenice i Radnje. Došao je Ljuba Spajić, ovaj, iz Zvezde, ovaj centar half. Ja sam gledao Rajka Mitića na Koševu i ono, i Bobeka sam gledao, i Bearu. A mogu da vam kažem, Vitomirac, naš centar for Jasence, kad sam ja igrao u Palanci, on je išao u Hajduk, Splitski, ali je nostalgija bila za Palanku i vratio se i umro je. Znači, ovdje. Bili su tad igrači na ceni. O, kako. I gledalo su se utakmice Jasenice, ne samo u Palanci, nego i gde god da stigli, znalo se da Palanka ima dobre igrače. Kako. Još uz tog vremena Bauka sa Kiseljaka, pa na ovam. Da, od braće Krumpira i ovde ovih. Ko su bili treneri u to vreme? U Jasenici, recimo, kad ste došli ovdje. Trener prvi mi je bio Zolja. Mm-hmm. On je igrao za Radnički, valjda iz Niša. I kasnije je bio ovaj prva Dragićević došao, pa ovaj golman naših krila, što se rekao, Popadić. Pa je Mateja Perlić bio. Legendarni. Legendarni. Tako da mene su, Boga mi, ovaj, Valok nije, Valok je trenirao mladost, ja da. Tad nisam. I kažem, Ljuba Spajić bio trener i ja sam se vratio iz Svilajnca ovde. Posle koliko vremena? I vidim ja u mladost, vidim ja, hoće da potpišemo, neće da potpišemo ugovor, jer oni da. Ušli u drugu ligu. Morao je profesionalni ugovor da se potpiše. Kaže, meni Čula pokojni, on igrao za Radnički. Kaže, ajmo u Planu, u Moravu. Mm-hmm. Ajde, rekao. Odeo mi u Moravu, na staro igralište, gde sad groblje, tu smo igrali. Ali igrali Jasenica, igrali smo mi kvalifikacije, ili ja kažem, kad sam došao, opet ponavljam, Jasenica bila u Posavezu. A kasnije smo se borili u kvalifikacijama za Posavsko-Podunavsku zonu. A ta Posavsko-Podunavska zona je bila možda sad ravna ovoj prvoj ligi. Pa kažem, koji je ovaj fudbal igru. Mnogo veća država da, bila i drugačije se igralo skroz. Kažem, Kurta i Gabel Bekove, dole igrao Kulo Vasić, desno krilo, šofer i ono, i on je bio opasan. Ili tad bilo rivalstvo između Palanke i Plane? Veliko, na utakmicu. To je bilo između Plane i Palanke, između Radničkog i Jasenice. I ovaj, a desnu polupku igrao Crnogorac. Koga ste čuvali kad ste igrali protiv Radničkog? Ko vam je od tada napadač? Ko je bio nekako najnezgodniji iz tog vremena?
pa bude repa pokojni i Vasko, ali on se žali i kaže da ga bijem. Ali on uvek je dao malo duži fora, a ja ga onda skrešem malo s loptom i to je. Tada kad recimo su igrali Jasenica i Radnički, je li bio ono bukvalno su ulice prazne i da je ceo grad bio na stadionu, na igralištu? Stadion, ja imam slike neke. Stajanje, to je bilo puno krcato, a za tribine da ne kažem, dobro, sad su tribine pokrivene. Da. I ovaj atletska staza. I onda baš se bukvalno, vi ste rekli da je čak bilo i suza posle poraza od Radničkog. Teško se sve to proživljavalo. Niste vjerojatno ni indi ništa kroz grad kasnije. A igrali smo, tako reći, za 10 ćevapa. Da. Eto, odem kasnije u restoran. Amaterski. Amaterski, nema. Kažite mi da se vratimo na vašu karijeru. Rekli ste, kad ste vratili s Vilenca, igli ste u Moravi, koliko ste zadržali u plan i do kada ste igrali aktivno fudbal? Dok se nisam zaposlio na elektrani 68. I kad sam se zaposlio na elektrani, još nije bilo gotovo, još nije bio sigurni generator iz Končara, iz Zagreba. Turbina je poljska. To je u stvari poljska elektrana. Da. Većinom oprema je poljska. I Čanak direktor, što je bio, opasan bio. Govorite o elektrani, gde se ona nalazila? U termoelektrani Morava, u Svilajncu. U Svilajncu, dobro. I kaže on, kod nas nema fudbal, nema sport, kod nas ima da se radi. Jer mnogo se radilo. Koliko ste tada imali godina? Znači, 68. Pa to je bilo 32 godine. Znači mogli ste još da igrate, da. Ali me malo kuk od klize startova zeznuo, tako da sam onda igrao malo za veterane. I on kaže, kod nas nema fudbala, ono, ma rekao, mislim se ja, čekaj dok krene elektrana i ono, ja osnovo i onda su bile radničko-sportske igre Zepsove. Da. Mi smo u Kostolcu bili Kostolac, rudar, koji je gigant, sad šta, ova elektrana je 125 megavata, ova u Svilajncu. I mi drugo mesto, imam slike i novine neke, bijemo mali fudbal, i ono, sve sam to ja bio organizovao u Svilajncu, u termoelektrani Morava, i kupio sam stan trosoban, imam sina 55 godina, radi u preduzeću za puteve, imam unuka ovde u Palanci, treći razred, Dimitrija. Provodite vreme s njim. To, da. Znači, osnovali ste praktično, došli ste u Palanku i tu ste i osnovali porodicu. I da. Tu je mi se... Supruga je iz Palanke, tako? Tu se Zlatko rodio, supruga Palančanka, Jermenka. Mile Raga me upoznao, Martinović. I kažite mi samo, da kažemo jednu bitnu stvar, pomenuli ste, vas je Veljko Orlić doveo u Palanku. A vi ste doveli Varešanovića. O Varešanoviću i dan danas zaista u superlativima se govori kao igraču koji je ostavio veliki trag u Palanci. On je u Čeliku, u Zenici bio golgeter one Jugoslavije. Jeste vi kontakt uspostavili s njim? Kada je došao? On je došao kada se ušlo u drugu ligu, tako? Ili ranije? Ne, ranije. Ranije je došao. Još je on igrao i on je igrao na Kiseljaku. Kaže, kad sam ga ja doveo, došao je Čeća i Lića, Majmun. Znači, ljudi su ovde znali ko je Varešanović. Kako? Jedva su čekali da dođe, da je Vareš bio. Oni su čistili... I kako je tada bilo, recimo, sad možemo dosta vremena prošlo, vi kažete da se amaterski igralo, na koji je Varešanović, on je vratno, čovjek kada je došao ovde, tražio zaposlenje, vjerojatno neki novac, nešto... Pa tražio je zaposlenje, ne znam gde su ga, njegov otac je bio hođa, on je musliman. Da. Malo nema to veze, to onda nije se gledalo ko je šta, to sad ove budale, da kažem. Pa možemo i tako da kažemo, da se gleda se. Glupost neke, važno je meni da si čovek. I oni su mene ovde primili i ja ovde u Palanci ostajem i kod moje supruge ću da idem i to je to, nema tu. I sa Varešanovićem verovatno ste tada uspostavili kontakt i on je njega karakterisalo zaista tada nešto što je malo igrače imalo sve te, ja znam i od ovih mojih sagovornika kažu da je bio jednostavno kvalitet možda i za prvu ligu. On je brz bio, a on je znao da popije 2-3 čaše pive i da igra fudbal. Ja sam se krstio, rekao, bre Vareš, bre s tim, ništa kaže, sad da vidiš. Ilića Majmun je bio, bio je dobar futbaler, krivo mi.
Mi smo igrali, Jasenica igrala 14. finala Kupa Jugoslavije u Leskovcu. Možda to znate, možda ne znate. Da, znamo taj podatak, to je bio možda jedan od najvećih dometa tada. Koliko smo krenuli sa centra Lići, Majmun je kupla noga. Ste protiv Dubočice igrali tada? Protiv Dubočice u Leskovcu. Oni su bili viši rang tada. Da. Jao, kad mu je pukla noga, to je kod daska puklo. Kako je kad noga pukne. U duelu? U duelu. Koliko smo krenuli sa centra, početak utakmice, ja sam bio kapiten. Bio sam mnogo puta u Jasenici kapiten, kao najbolji. Ja sam bio tu utakmicu truba, izgubili smo 3-1, sve mislim kad neko naleti na mene da će i meni da pukne noga. Tako čovjek ima... Posle toga, da se to još na početku utakmice, nezgodno. Išli smo kasnije kod njega u bolnicu i ono, nismo odmah za palanku ni krenuli. A kasnije je bio on, Baba Roga. Da. Održavate, vidim, održavate kontakt i sa igračima iz tog vremena i kasnije. Niste ostali u fudbalu, posao je učinio svoj, imali ste dosta obaveza. Da, dosta obaveza u Elektrani. Niste posle, recimo, ste razmišljali da aktivno pomognete, recimo, u nekim situacijama ili kao, recimo, preneste vaše znanje na mlađe? Niste krenuli tim put? Pa nisam, jer kažem... Ste gledali kasnije ono 60-70 godina, redovni ste bili na stadionu? Dolazio sam ja, da, gledao sam, ali sam bio van fudbala zbog posla u Elektrani, dok nije ona krenula u pogon. Koga ste recimo, ajmo da pričamo o tome, kad ste završili karijeru iz tih generacija koja je ušla recimo u drugu ligu, pomenuli smo Iva Rešanovića i sve te asove, koga ste posebno volili da gledati, ko je na vas recimo što se palanačkog futbala ostavio utisak, koga biste izdvojili kao možda najveći igrače po vam? Pa Ošiora Golmana, on je u Radnički došao, nije u Jasenicu, onda ovaj Crnogorac, a Crnogorac je bio opasan fudbaler, Relja, isto je Došljak, i Vareš, i moj Šurak, Aca igrao, Beka je igrao. A to je ono što je zajedničko za sve vas, pomenuli ste sve te ljude, oni su svi došli ovdje da igraju fudbal i ostali. Da. Palanka imala nešto tada, imala je to neku širinu očigledno. Pa imala, da. Ovo sad, ne znam šta se dešava. Ljudi su bili, tako, bili su gostoprimljivi, vi ste prihvaćeni kao da ste možda i odrasli tu. Da. Na taj način. Niko nije pitao ni šta se, ni koje si vere, ni ovo. To je bilo milina da se igra. Da. Ste imali nekad, ste prilikom kornera išli u protivnički 16-terac, ste bili jaki u skoku? Terala mene publika, Cigo, idi ovaj, ovdje sam dao gol, što se ne pamti, Radničkom za kup, igramo i 2-1 pobeđujemo sa 45 metara, ali to niko još nije ni objavio, možda i vi ne znate. Ne. Igrao je i Perica Ognjenović ovde, igrao je i Muf za Mladost, ali odatle nisu dali go. S one strane, tamo gde je stajanje, sa 45 metara ja sam dao Vladi golmanu pokojnom iz Goše, on je za Radnički branio. Bio slobodan udarac ili ste ovako? Slobodan udarac. 45 metara. A čekajte, to je nekoliko metra od centra sam? Da. Faktički. 2-1 u Raknje su mu, on je samo pogledao, 2-1 smo pobedili, onda je bilo veselje dole u Podrumčetu, Kulov je vodio kolo i to je bilo lepota. To je bila vaša baza Podrumčetu. A posle toga, bilo rivalstvo na terenu, ali dobro, tih 90 minuta ste protivnici, ali ste se družili sa Radničkom. Da, družili smo se mi, evo i dan danas ja sa Vaska, sa Trifketa, ovaj sa Šiorom, evo Šior baš bio sad na 6 mjeseci kod ovog, što je umro, ovaj rukometaš, Bagi. Bagi, da. A nisam ni znao da je umro. Tad je Palanka bila sportski grad. Sportski grad. Posebno što je tada je bilo mnogo sportista i sportista. Ja sam rekao u uvodu, tad 50-ih, 60-ih, uporedo sa razvojem privrede, razvijao se i sport, što je logično. Bok ste posebno voljeli apostrofirati. Imam sliku na tribinama, to su pune tribine. Kad boksuje, Mitrović pokojni, Lalović pokojni. Sad mu je žena pevala ovo, nikad nije kasno. Od Lalovića, boksera, oni sa mojom suprugom išli su u razred. I oni Crnogorac je, 141. godište, kao moja supruga. Ja sam 36. Lepo je bilo. Ja ne znam zašto sad, eto,
kažem, mi smo igrali za 10 ćevapa, dobijemo, ne dobijemo, o Bože, nije propa sveta. I rekli ste mi, evo baš smo pričali, eto tada, fudbal je dostigao neku kulminaciju tada 60. godina, eto ta generacija koja je igrala 70. godina zbog razno raznih okolnosti, bilo je mnogo dobrih igrača, to je ona čuvena Bucalova generacija o kojoj se priča, ali koja eto iz razno raznih razloga nije mogla do tada, možda i do druge lige, pa 80. ponovo fudbal je bio praktično na vrhuncu, da bi i 90-ih još jednom se ušlo u drugu ligu. Evo sada, nažalost, pitali ste me, sada se na gradskom stadionu Jasenica klub, koji nosi ime onoga kome ste igrali, eto sada ponovno nema fudbala. Da, jedan od najstarijih klubova, i Šumadinac iz Natalinaca. Kad smo išli u Natalinice da igramo, kako ide lopta, tako ide i publika. Bila Šumadija iz Kragujevca, ko se ne ona Bačka, pa mi, od prilike. Taj neki redosled. Da. Kako ste sarađivali tada sa upravom kluba, rukovodstvom, predsednici klubova? A to nisam ispričao, kad smo igrali na Kiseljaku, igrali neku prvenstvenu utakmicu, oni su me brzo registrovali, ali nisam dobio ispisnicu iz Vogošće, iz Radničkog. I pokojni ovaj sekretar što bio major u penziji. U Palanci? U Palanci, u Jasenici. Umro je on. On morao je da ide u Vogošću da bi uzao ovaj... Ja sam imao brisovnicu iz Posavljica, ali nisam dobio ispisnicu. Da me ovi, jer ovi radnički se već imao je te političke ove... neke mane, ove uticaje imali su u upravi. Htjeli da se žale na neku utakmicu, mi što smo dobili zbog mene, što ja nisam... Niste pravilno registrovan. Nisam pravilno registrovan. I ovaj... Kako beše ovaj... Aj, sad ću, možda znaju vjerovatno gledalci, oni stari koji gledaju. I nakon, znači, svih tih godina, ste zadovoljni onim što ste postigli u karijeri, što tada ste igrali, to što je bilo, eto, sticajem okolnosti, eto, isto zbog posla, tada je fudbal bio na amaterskoj razini, nije moglo se živjeti od fudbala i onda moralo da se radi, da se egzistencija obezbeđuje na drugi način. To uticalo i na razvoj vaše karijere, vratno biste mogo više. Ne kajete se što ste došli u Palanku, što recimo niste ostali u Sarajevo i igrali za Želje. Ne. Kak? Da. Jeste išli u Sarajevo od rata? Išao sam. I tamo imam brata, a sestra mi je u Dubrovniku, ona je bila, pobegli su ono, kad su išli. Naravno, kad je bilo to. Išli su u Ameriku. E, imate ljudi iz Sarajeva iz tog vremena s kojima kontaktirate, recimo, s kojima ste igrali tada kao klinici futbol? Ne, volio bi da vidim neke, ali ne znam ni da li su živi, od ovoga Srete Šiljkuta što igrao za Sarajevo, igrao za reprezentaciju. Pa Duspara, Zvonko. Za koga ste trenirali, za Sarajevo? Ja za Sarajevo sam, volio sam više Sarajevo nego Želju. Zato nisam i otišao u Želju. A Bajrami je neki trenirao, bio je trener tad, kad je moj otac, ono, opet da ponavljam. Kaže, ti si lud da ideš tamo među seljake i ovaj, a ovdje ti Želju zove. Ma neću, rekao da zeznem Veljka. A da je zvalo Sarajevo, ko zna šta bi bilo? Evo, igrao smo i mi protiv Sarajeva u Vogošću, ono, Boga mi, teško je Sarajevo prolazilo s nama, imali smo u Vogošći dobar tim. I neko kad uporedite Sarajlije i Palančane iz tog vremena, to je zajednička crta, je ta upravo širina. Ma da. Našli ste mnogo sličnosti, ili tako? Čim ste ostali od... Adaptirali ste se brzo. Nije tu bilo nikakih, kažem... Što tiče druženja ovako van fudbala, van sporta, sve ljude tada faktički, Palanka nije bila veliki grad, znali ste... Druženje samo, kažem, u podrumčetu, to je najbolje bilo. Išli smo u dom armije, gde sad ova bila... Da, znaju gde je bio dom armije. I tu iz Radničkog je bio jedan saksofonista, igrao krilo, ne znam kako bi se, zaboravio sam kako se zove, on dođe i sviraju na igranku, a mi pijemo i srkućemo nešto, a on, to je bilo za frekancija. Popularni su, tad su futbaleri bili popularni u gradu, sportisti uopšte. Pa imali smo i ovu, ne znam koja godina, bila je izložba slika naše, kao u jedinstvu u Mladenovcu kad smo igrali.
išli smo prijateljsku utakmicu da igramo, kaže, će da čuvaš nekog Žikanca. I on je pokojni. Yes. O, dobar bio, ja bio futbaler. Ma rekao, koga Šiša? Kaki? Pa Fap nam dolazio sa Hasanagićem. Što je igrao za, Partizanu, u Partizanu. Kaže, ti će da čuvaš ovaj neko Hasanagića. Ja sam da ovde na stadion napravio na budalu u ofsajdu. Ja odbranu no, sam ovaj komando i ovaj komando nema. Oni su u mene morali da gledaju. Pa smo igrali u ovaj, na Ubu. Kaže, e, sad će da igra jedan plavi koji ide u Zvezdu. To je Đaja. Đajić. Pa on je tad koliko je, on imao 15-16 godina, da, tako? Pa da, ali u prvi tim jedinstva iz Uba igrao. Ja se vidjelo tada da će biti veliki igrač. Joj, kaki, ma možda ga stigneš. De to, pa, bio ko da ga Švab pravio. Jao, Bože, Bože. Bilo je zaista lepo vreme. Bilo sretno. Kako je vaša poruka sad? Ovaj, sad se mnogo toga promenilo. Recimo ovim mlađim naraštajima, eto, kažete imate... Sa unukom se najviše vremena provodite, ili ima afiniteta prema sportu. Šta biste poručili mladim generacijama? Šta je bitno da, u ovom vremenu? Upornost, želja, upornost, ljubav, želja i rad. Da ne sede mnogo pored kompjutera, da ide sve igre. Već sede, već sede i kupili mu i kompjuter. Ja sam mu kupio kompjuter, ovi mu kupili mobilni i to je to. A to su nove generacije, drugo vreme. Svako vreme nosi nešto svoje. Svoje vreme, da, što kažu. Hvala vam, gospodine Ciganoviću, što ste pristali da budete deo ovog serijala. Zaista mi je veliko zadovoljstvo i čast što smo evocirali uspomene. I da vam poželim na kraju, vama i vašoj porodici, prvenstveno puno zdravlja, da, i uspeha. Samo to, jest, zdravlje. To je najvažnije. Da, najzdravlje. Da. Hvala vam još jednom. Hvala i vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, čuli ste jednu zaista zanimljivu setnu priču od zaista vremena koje, nažalost, sada možemo samo ovakvim pričama sa neposrednim svedocima tog doba i evocirati. Naš i vaš gost bio je gospodin Zvonimir Ciganković, fudbaler koji je sigurno najuspešniji deo svoje karijere upravo proveo u Palanci u fudbalskom klubu Jasenica. Hvala vam na pažnji i gledajte nas i dalje.